I pozdrav drugari, dobro došli u još jedan vlog iz kabine. Eto, u ovom vlogu pričat ćemo o potrošnji 211-ice i 212-ice. To jest pričat ćemo i o tome ko više troši. Dakle, dosta pitanja mi je postavljeno na ovu temu. Dosta prativaca je to zanimalo. Odmah da vam kažem u startu da je potrošnja gotovo isto. Razlika između, da tako kažemo, E220 i E200 možda ima na 211-ici, ali ovo je u pitanju, kao što sam vam već pričao i kao što znate, OM651 motor, i to je već malo drugačije, mislim totalno drugačije od 604-6-ice i nema veze sa potrošnjom na 211-ici. Ali nema veze uopšte sa tim motorom na 211-ici. Ali zato itekako ima nema neke razlike. Može malo da bude razlike, jedino zavisi samo gde sipate gorivo. Eto, meni na primer na NIS-ovim pumpama pa možda malo manje troši nego kada sipam na eko pumpu. Ja obično gledam da sipam na NIS-ovim pumpama, naročito kada je gorivo bilo drastično skuplje nego danas. Dakle, kad je ono bilo ekstremno skupo, 223, 224, ja mislim koliko je bilo, dinara po litru, tada sam stalno sipao na NIS-u zbog one poljoprivredne kartice. Eto, znate na šta mislim. I najčešće, eto, teo sam da vam kažem da sipam na NIS-u. Međutim, poneki put desi se da onako sam prinuđen da sipam na eko pumpi. Možda je neka mala razlika u korist NIS-a. Dakle, auto onako, možda malo manje troši. Samo da izbegnem ovo batište, juče sam ga prao, ne moram već sada da ga sredim. Mislim, bar pokušat ću. Ovde redovno neke kaljubije, kao da neko pušta septičku jamu. I dakle, možda mala neka razlika. E sada, mnogi ljudi pričaju da je najbolje gorivo na molu. Što se tiče potrošnje, ista je kao i na NIS. Dakle, ja zaista ne osjećam neku razliku. Međutim, pre jedno par godina vozim ja 211-icu i ajde da uzmem gorivo na molovoj pumpi. I to ovde u Mirijevu, na početku Mirijevskog bulevara. Sipam ja, a ono je bilo onako, kako da vam kažem, ono maslinasto zelene boje. Danas su sve neke providne ili neke žućkaste boje, ja stvarno ne znam. I sipam ja to gorivo, auto mi je osetno manje trošio. Dakle, osetno manje trošio. To, ali to je bilo pre jedno 5 godina. Danas je to sve isto. Dakle, samo jedan puta kada sam tada sipao na molovoj pumpi, auto mi je baš ono osetno manje trošio. I ja ono, super, wow, od sada ću da sipam na molu i tako dalje i tako dalje. I već sledeći put kada sam sipao za nekih 15 dana, sve je bilo isto kao i na NIS-ovoj pumpi. Dakle, gorivo se pokvarilo, više nije bilo isto kao pre. Dakle, auto mi je odjedno počeo onako da troši kao i na NIS-ovim pumpama i to je to. Dakle,
svaki sljedeći put kada sam sipao, bilo je tako. Dakle, samo prvi put kada sam sipao, auto je manje trošio, ovo ostalo isto. Dakle, eto, to je bar neko moje iskustvo što se tiče pumpi. Ja ne znam gdje vi sipate gorivo i tako dalje i tako dalje, ali eto, kažem vam, ja obično sipam na nisu, znači 90% sipam na nisu, onih 9% sipam na molu, a onaj 1% da kažemo eto na eko pumpi. Što se tiče potrošnje, sada kada pričamo o konkretno o potrošnji, on meni na ovom otvorenom, ovom smederevskom putu troši nekih 7 litara, 7,5, zavisi koliko je gužva. Znate da na smederevskom putu da su to dve trake kao Ibarska magistrala. Znate da tu naročito ovdje na Kaluđerici zna da bude gužve. I ovaj, ja onda, meni onda on troši nekih 7, 7,5 litara. Ovdje u Kaluđerici dođe do tih ipo, što se kaže, i to je otprilike to. Mada zna da troši malo više, jer u povratku kući ovdje, baš ovdje na Kaluđerici, kada se ovi Kaluđerčani, da tako kažem, nema tu zaista pravi Kaluđerčana, ali dobro, ovaj, kada se vraćaju kući, ovdje baš zna da bude krcato. Samo da skrenemo. Tako da tu zna da bude čak i osmica. Što se tiče grada, kada vodim, dakle, po gradu, vuče on, boga mi, onako najmanje 8 litara. Najmanje. Znači, hoće da odi i na 9 litara, zavisi gdje sam u gradu. I hoće on, boga mi, da vuče i desetku, a to je desetku, pa možda čak i ipo, deset ipo, ali to je baš kad su onako neke ekstremne gužve. Mada ja obično izbjegavam da idem kroz centar ili tako nešto, kroz trg, kroz ovaj Slaviju ili ne znam gdje tamo, gdje ima tih, tog ekstremnog saobraćaja, jednostavno nema potrebe da vozim tu, da ja ovaj, kada idem kući iz grada, ja gledam samo kako da se domognem autoputa, ne zbog potrošnje, nego uopšte zbog lakše i bržeg stizanja kući, gledam kako da se domognem autoputa i da pičim kući. Što se tiče autoputa, to jest onako stalno otvorenog puta, on meni, boga mi, troškari, pa nekih, znam da ga spustim na 5,5 litara, možda čak i malo manje, 5,2 ili tako nešto. Dakle, tada baš zna da malo da troši, na onako 2,5 hiljada obrtaja, što je otprilike nekih 120 km na čas, on zna, boga mi, da padne i na 5,5. 5,5, dakle 6,5 plafon. Kad ga onako stuštim autoputem, dakle, ja iskreno da vam kažem, ne ludim za brzinama, dakle 120-130 za mene je sasvim dovoljno. Ma i za ostale treba da bude sasvim dovoljno. Kuda žurite, ljudi? Mislim, zaista, pored mene je čovjek proleteo skoro nedavno, ja sam bio u srednjoj traci. Čovjek je ablendovalo nekom čovjeku ispred, dakle, a išao je sigurno 200. Po mojoj nekoj slobodnoj procjeni. Dakle, ljudi, ma šta će nam to? Šta će nam to, bre? Ja mislim da je 130 sasvim dovoljno, stići ćete svuda. Dobro, ajde, neću da se mešam, mislim, vozite kako god hoćete, ali mislim da bi trebalo da obratite malo pažnje. Mnogo ginemo na tim putevima, dosta udesa, i vozimo i šklopocije koje su stare i po 25-30 godina. Dakle, ja mislim da nema potrebe da se tako ponaša. No dobro, to je već neka druga tema.
kažem vam, znači nekih, ja ga ispod 5,2 nisam uspio da ga spustim. Tako da, ja mislim da neko ko kaže da mu troši 4,8 ili tako nešto, mislim da je u zabludi. Dakle, troškare, oni, nema tu, ovaj auto je težak. Ovaj auto je težak, logično je da treba malo više i da troši. Ali eto, to je to, nema nam druge. Naravno, vrlo verovatno da tu ima, da tu udela ima i gorivo, dakle, da je lošije kvaliteta u odnosu na neke zapadne države. Odaću vam jednu tajnu. Ja sam ranije kupovao na crno gorivo koje je neko krijumčario iz Bosne. I tu je bio isti slučaj kao sa molom. Dakle, auto mi je osetno manje trošio kada sam tu kupovao gorivo od tog čoveka. Po dosta manjoj ceni. U početku smo sipali to u traktore, pa smo onda sipali bili u jedan stari auto. Malo smo dakle probali to gorivo i videli da nema problema i onda sam ga rokao u 211-icu. Znači, gorivo je bilo super. I imalo je tu maslinasto zelenu boju kao ono gorivo na nisu. Dakle, svaki put kada sam tako gorivo dobio na pumpi, auto mi je manje trošio. Tako da, eto, to, ja bih rekao da je gorivo u Bosni kvalitetnije. Ne znam sada kako je to ipak bilo pre 4-5 godina. Dakle, no, menja se i kod njih i oni su banana država isto koji mi. Ali, eto, nije dugo trajalo, zaista taj lik više ne radi to. Iz kog razloga, zaista ne znam, ali bilo je lepo dok je trajalo, da. Dakle, eto, da vam ponovim još jednom, zato što je to tema videa. Dakle, 5,5, da tako kažemo, neki prosek na autoputu, na ovako nekom otvorenom putu, kao što je Smederevski put, 7,5, zavisi kako je, na putu da nije gužve i po gradu, 8,5, 9, 9,5, 10, 10,5, ekstremne gužve. I to vam je to, realno. Nema šta. Isto otprilike je tu negde i slučaj i sa 211-icom. Naravno, sigurno je da još manje troše automobili sa ručnim menjačem. Dakle, sa manuelcem. Logično je da manje troše nego automatika. Ranije je to bila mnogo drastična razlika između automatika i manuelca, ali danas je to gotovo isto. Mislim da je razlika negde otprilike u nekom litru i to je to. Dakle, realno ja vam kažem, eto, iz mog nekog iskustva, nema potrebe da lažem, zaista ovo što sam vam rekao nije samo što sam gledao u board šta pokazuje, već sam onako malo i testirao vozilo. Dakle, ja vrlo često punim rezervoar do vrha i vrlo često punim do vrha i dok ne isteram skoro do kraja, ja ne sipam gorivo. Tako da, eto, imam dosta iskustva što se toga tiče. Tako da nije neka razlika, možda nešto vrlo, vrlo malo neosetno u odnosu na 211-icu. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog vloga iz kabine. Svim pravoslavnim vernicima bih, ako se ne vidimo dotle, poželeo pre svega srećan praznik, srećni uskršni praznici. Da, pre svega Veliki petak, pa posle Velika subota, pa idemo na Uskrs. Dakle, svima srećni praznici. Tako da, ljudi, zatim pišite mi u komentarima vaše iskustva sa potrošnjom na 211-ici, 212-ici.
dajte mi neku ideju za neki novi video u komentarima slobodno, sve što mogu ja ću snimiti, što ne mogu, ne mogu. A dotle, zapratite kanal, lajkujte ovaj video, a do sljedećeg vloga iz kabine ili uopšte videa, veliki pozdrav!